24B5 prvi. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Sava je za mene najbolji slikar. Da sam ja slikar, ja bih ovako slikao. Izvolite. Ti ne znaš ko sam ja. Ne znaš ko sam. Prve priče, kontakte, sam krenuo 99. godine na festivalu Hercem Novom kad smo bili sa Buratom Barutom. Logično da svaki producent želi da radi se prvo sa Duškom Kovačevićem koji je verovatno najznačajnije ime naše kinematografije. Priča krenula Bogdana Dikvića, koji mene tom pričom, profesionalcu, ajmo da krenemo, ajmo, Duško bi voleo, Bože bi voleo, evo Bate, tu i Bate bio sa nama Krecog Novom, i tako je to naravno krenulo. Profesionalac je kultna predstava ovde i mislim da je sigurno zaslužila da se ekranizuje, a naročito posle gledanja jednog dela materijala, mislim da smo bili u pravu. A izvinjavam se, ko ste vi? Kako se zovete? Ja sam Luka Laban. Luka Laban. Moje ime ti izgleda ništa ne govori. Gospodine Luka, da vi niste slučajno pogrešili. Znate, u ovoj izdavačkoj kući ima nekoliko ljudi sa imenom Teodor. Da, ali samo se ti zoveš Teodor Teja Kraj. Prva pretpostavka je da će to naša publika voleti da vidi. Druga pretpostavka je prvo da čovjek sam voli to da vidi. Prvo ja volim da vidim ovaj film koji je rađen po scenariju Duška Kovačića. Onda treća stvar na kojoj smo mi jako insistirali, to je da Dule sam režira. On film ima u glavi. On je apsolutno zna. Mi smo pričali svakodnevno telefonom. I mi smo insistirali, smo znali da će, koliko god smo mi imali od prijatelja, kolega i njegovih i naših, pa da bi bilo dobro da neki reditelj pravi. Mi smo insistirali. Uvek priča o Bati, o profesionalcu, je za mene vrlo i teška i neprijatna i ja pokušavam da se sećam samo onog što je bilo lepo za tu predstavu. Bata je to igrao stvarno sjajno, ja sam ga gledao jedno 5-6 puta koliko igrao, 400 puta igrao tu predstavu. Bata je imao i bio i stamen čovek po fizisu svom, po nekim svom fizičkim gabaritima i širokih ramena, velika glava, brada, velike oči. Bio je potpuno suprotno od mene. Ja sam, ako smem da kažem, nekako malo nežniji. Kada se to desilo, kada je Bata otišao, ja sam napravio pauzu od jednog godinu dana i onda sam uzeo i celu priču premontirao. Zapravo, više nije postala priča samo o jednom pozorišnom komadu koji se ekranizuje, nego se desilo da u ceo taj istorijski događaj uđe Lečić, koji je zapravo i učesnik svih događaja od 1991. do danas. Prilično realistička stvar koja ima više slojeva i povezana je, mislim, ovaj film sa jednim delom i moga života, se koriste dokumentarni snimci. I onda je centralna ta ideja bila da jedan čovjek koji je policajac prati jednog čovjeka, koji je građanin, uz to ima i nekakvu profesiju, ali da čovjeka koga prati, zapravo mi pratimo kroz dokumentarni materijal. Naravno, to je sa glumačke strane interesantna stvar, zato što pruža mogućnost da se sublimira i životno iskustvo, i životni stav, i nekakvo znanje koje je profesionalno, koje bi sada moglo da se u tome zaokruži. Ko je ovde policajac? Nemojte, molim se, gospodine Teo. Poslat će mi inspekciju, zatvorit će mi kafanu. Pa imam troje male dece. Pa majku mu jebem, pa ja ovo i govorim zbog vaše male dece.
Pa šta će biti sa vašom malom decom ako ovaj satrap postane još 10 godina na vlasti, a? Ko tiče iz ove ustrane zemlje, ostaćete sami ko grobovi! Teodor Teja Kraj, po drami profesionalac Duška Kovačevića, pisac koji je napisao 2 knjige pre nego što je saznao da je napisao mnogo više. Dobro, a šta ja da radim sa ovim vašim knjigama? Mojim knjigama? Pa nisu to moje knjige. Nisu vaše? Ne. Pa čije su? Tvoje. Igram Luku Labana, to je jedna od glavnih uloga, on je policajac po zanimanju, a i kako sam kaže za sebe, on je komunista do posljednje kapljice. Odnos ta dva čovjeka u samoj faktografiji priče je zapravo odnos dva gubitnika. Znate, jedan policajac koji je sluđen i ubeđen da sve što radi, radi za, u ime nekog sistema za koji misli da je najbolji. Jedan čovjek koji je takozvani disident koji se bori na taj način što besprekorno pažljivo uništava sebe. To je sudar između, da tako kažem, dva ekstremna sveta, gde potiče i naša nesreća ili ta, u stvari u tom sukobu rađa se pukotina kroz koju smo propali. On dobija zadatak da prati grupu jednu, grupu beogradskih dezidenata u njegovoj policijskoj paranoji, veoma, veoma opasni, najopasniji od njih je taj Teodor Teja Kraj koji igra lekar Lečić. Svako prijem, stoka je u kafani. I kada vi odgledate tu priču koja traje 10 godina i kada se njih dvojica raziđu, vi zapravo vidite da tu nema pobednika, da je to priča o dvojici ljudi koji su izgubili. Uloga mi je bila veoma, veoma teška. Trebalo je napraviti i te nekolike promene lika, s obzirom na smešna prerušavanja. I to mi je bio veliki problem. Da li on kao jedan policajac, kao glumac, amater, diletant, treba da igra te likove što vernije ili da pokaže nespretnost u igranju tih likova. Odakle vam ovo pismo? Kada su te izbacili sa fakulteta, ostao si bez posla i bez para. Menjao si stanove, a ja sam svuda išao za tobom i kupio tvoju poštu, predstavljajući se kao tvoj rođak. Vi ste monstrum čovjek. Ja sam bio samo profesionalac. Bori ne treba veliki prostor. Zatim ima jednu od najboljih mimika u svetu našeg filma. Igra u polu glasu, u polu tonu, a sve vidite i sve osjećate. Pa na ovaj njegov, pa ispadne ovo, pa ćemo onda prerezati na Boru. Dakle, snimimo ovo se. 40 na 1, 40 na pesnika! Pa Duško, ja se dugo znamo, mislim. Na neki način razmenjujemo unutrašnje sadržaje, unutrašnju percepciju vremena, prostora, međusobnog odnosa, prijatelja i svega. To je nešto što je za Duška disanje, a i za mene lično kao glumca strašno inspirativno i kao čoveka, naravno. Novinara! Sutrašnja politika. Sjeti. Ne mogu, imam posle. Ajde, vredi! Nema! Koliko ti je ostalo tom komunjarskog džubreta? Pa ima jedno 10 komada. Daj sve. Muzika, stopiraj! Stop! Koliko danas koštuje novine? 80 miliona. Ujeeee! 10 puta 80. 800 miliona, evo tebi milijarda. A, mnogo je, gospodine. Nije mnogo. Pa dali ste mi 200 miliona više. Ozračen čovek, ti prodaješ nuklearni otpad. Treba će ti pare za lečenje. Dobro, hvala. E, da vidimo šta kaže Sloba Nostradamus. Ja mislim da je on čovjek sa skoro najvećom tehnikom u našem glumačkom svijetu. Kad kažem tehniku, mislim bukvalno govoreći fudbalskim rečnikom na onu brazilsku igru, da čovjek može nešto da napravi na kvadratnom metru. Ne može, rekla sam na sastanku i nećete moći da uđete, ništa. Šta je bilo? Viče na mene kao da sam ja ona njegova žena koju stalno bije. Šta je? Zašto se dereš, Jovane? Nećeš me pustiti kod tebe. Ja igram Martu, sekretaricu. Nisam plavuša, ali sam zaljubljena, dakle, u svog direktora. Ženu koja je obeležena
koja ima svoju prošlost i dosta je obeležena njome. Nataša Ninković je glumica koja pre svega izgleda dobro, a za ovu ulogu je imala nešto što je bilo velika prednost, ona ima izuzetno izražene oči. I pošto se kroz pogled ove žene vidi to njihovo raspadanje i to njihovo rastakanje, bukvalno tokom 2 sata, Natašin pogled je ovde odigrao ulogu pogleda koju imaju gledaoci. A Luka je čovek koga, na koga ona gleda kao na uljeza. Znači, jedan običan čovek koji se jednog dana pojavio i polako, ali sigurno upropastio njenu vezu, njen život i koga se ona plaši. Ja vrisnem što od besa, što od bola, skočim, razgrnem ih, udarim jednog, drugog, trećeg, četvrtog. A koliko ih je bilo, majko im jebem pandorsku? Bilo ih je 30, 40, najmanje. 40 na jednoga, 40 na pesnik. Da, da, ja se iznerviram, proderem se, zlikovci, sram vas bilo, sram vas bilo. I zaletim se i skočim kroz zatvoren prozor. I razbijem ono, staklo leti na sve strane, ja letim, padam, jebote, ceo život mi kroz glavu prolazi. Vidim majku, oca, vidim brata, padam. Ali skok to sprata? Ne znam, bilo je mnogo visoko. Pa evo, ja sam u ovom filmu Gipsani, lik Gipsani. To je jedan onako revolucionar bez ideje tome šta je to revolucija. Bitno je, znači, da u njemu postoji srdžbe, ljutine i u suštini jedino što on poseduje, što je kod njega revolucionarno, to je ta njegova incidentnost. On će da pusti vodu i gol neće da odu! To je govno, da pička će da spreman je uvredi i to onako najgore i najgore. Ja se zovem Josip Tatić, u filmu Profesionalac Dušana Kovačevića igram lik Makija. Maki, Teja i Gipsani, to je udorna disidentska trojka pripitih pesnika koji ruše vlast u kafani i usput poruše i dosta pića. Hitra noga, se što su ti povodili metkovi sačme s toga. Kako je metkovi sačme? Sada je jedan kilo mesa, kilo olova. Od čega je ovo meso? Od jelena. To ti je jelenska pjeskavica. Pojela si jelenovo dete. Bambija si pojela debela. Ovo je tip klasičnog šarlatana, čoveka koji sve pretvori u komediju. Mislim o Gagiju. Tal je čovek koji je sidro u kafani. Pa tako, eto, oni 10 godina sedio u kafani, razmišljaju o tome kako da skinu aktualnu vlast. Gorica Popović je novinarka, jedna od naših novinarki, koje baš ne vode previše računa o tome da li je u modi linija najbitnija. I ona se tu tako muva nešto, pije i ona jede jako puno i kao jako je uz njih. Eto, tako jedna muvara. Da li je istina da ste vi rod sa našim velikim slikarom? Jesam po majci, majka mi je Sumanović, od Sumanovića. A da li ste nasledili nešto od vašeg velikog rođaka? Jesam, nekoliko slika. Mislila sam... Na talena? To nije sigurno. Priča o Jovanu, o tom ljubitelju policije, zapravo isto priča o jednom tipu koga srećete na svakom koraku. I na prvi pogled mislite da je to stvarno jedan običan čovek koji radi u štampari, da bi te kasnije tokom priče otkrili da je čovek ubačen i da je teledirigovan. Čovek koga igram nije čovek s kojim bi rado ni kafu pio. Ali možda je to baš zato dobro i možda je to izazov glumački. Ljudi,
Vratite se u štampariju. Ja ću dovesti gospodina direktora u štampariju. Ova kuća je stara 150 godina, a on hoće da je proda na tom... Kako zove? Na tenderu. Na tenderu! E pa neće on ovu kuću prodati dok sam ja živ! Šta je bre, pederu? Da, šta je pederu, da. Šta je pederu, ja kažem, šta hoćeš bre, a? Nemoj da ti... Dođem tamo. Nemoj da ti ja pokažem. Šta je bilo, dečaci? A? Jel treba da dođem? Ma nismo se razumeli, ja kažem, šta hoćeš da popiješ? Ovde sa nama. Ajme šam. Pa vidi, ja očito gnojim neko ko se zove Tihi ludak. Srpska varijanta s brkovima. Ja jako volim da se pojavljam u filmovima na sekund, dva, tri kadra, jedne sceni i onda stalno molim reditelj, međutim nikad neće da me pusti. Onda se sreo Duška Kovačevića pre nekih desetak dana na aerodromu i ispričali smo se kako ide film, šta se radi. Rekao, mogu da igram nešto u filmu, molim te bilo šta nekog kelnera da prođe da prenesem da se pojavim. Kaže, da, nema problema, hoćeš da igraš sebe, pošto verovatno se pojavljuju, znam temu, pojavljuju se nekog igra sebe. Ja se rekao, nema da igram sebe, molim te, nekog stona igram sebe, daj da igram nešto, nekog zbrkuje. Boža Nikolić je čovjek koji ima dosta čvrstu i klasičnu fotografiju. I mi smo se dogovorili da upravo ovaj film, zato što je stilizovan, on je u suštini stilizovana priča, snimamo što je moguće klasičnije. Šta je kao autoru najteži problem bio? Problem je bilo ujednačiti nešto i staviti u jednu cjelinu što je današnje vreme, što je prošlost i što je prošlost koju mi pravimo i koju koristim i gde koristimo dokumentarni materijal. U čitavom ovom razgovoru zaboravio sam jednu vrlo bitnu stvar da kažem, a to je da je Duško Kovačević odlučio da ne pravi spotovski, u formi spotovskoj film, nego da što lakše, jednostavnije, brže dođe do gledalca ono što on želi da mu kaže. Naš dogovor pre snimanja je bio, hajde da napravimo jednu čvrstu fotografiju da bi ta priča koja je rastresita bila u što boljem ranu. A onda sam tu ideju ja sledio i u pokretu kamere, i u optici, i u svetlu, u kontinuitetima, svim koji postoje u filmu. Najteži objekat mi je bio kancelarija Teje, zato što tu ima sat vremena filmu. Tu treba raskadrirati i treba napraviti da to ne bude vizualno dosadno. Kao što vidite, nalazimo se pred gomilom crteža za film Profesionalac, za jedan objekat koji se gradi u studiju, za Tejinu kancelariju i njegove sekretarice. Sa našim sjajnim Veljko Despotovićem smo se dogovorili da to bude scenografija koja liči pomalo na stare filme. I da pokušamo da napravimo prostore u kojima bi čovjek privatno voleo da se nađe i da se dobro osjeća. Obložili smo kao jedan engleski klub u drvenu lamperiju da bi bilo toplije sa ulaznim vratima u kancelariju, da bi pokazali sam karakter ovoga direktora. Mi smo namestili tako da to deluje, da pravimo jedan dramski prostor od ovoga objekta, tako da imamo mogućnost vezu sa sekretaricinom sobom, sa toaletom, sa svim mogućim elementima drame koja se tu dešava. Kostim smo morali u hodu da izmišljamo, jer se dešavalo da stvarno usled nedostatka sredstava ne možemo da
šijemo kostime. Ali ono što je bilo bitno za generalni dogovor, to je da su to gospoda u raspadu i da svako od njih ima nekakvu garderobu koja je nekad bila jako lepa. Stvarno mi je čast da me pozvu da radim muziku za ovaj film, pošto sam ja inače Duško fan i znam sve njegove filmove. Bez meseca ja ću tebe svesti, dragi, pa bit ću te kao zeca. Pada zvezda, padalica, pada soko siva ptica, pada osmeh samog lica i sneg, pada pre Božića, pada čovek posle pića, pada duša od umora i noć pa nekad je zora. Bajaga imao tri songa koje je komponovao iz kojih smo izvlačili ove teme filma. Sve ove pesme koje se sviraju u filmu su snimljene tonski, ono, 2-3 sata pre nego što su snimljene stvarno uživo. Ja sam hteo da snimamo sve uživo, to je bila i Duškova ideja, ali to je realno tehnički nemoguće izvesti. Ali ovo je praktično to isto, jer između samog tonskog snimanja i ovog je bilo samo ono da se ljudi presvuku, da obuku kostim i to. Mislim da smo dobili tu atmosferu, da su svi statisti i glumci i svi ostali iz ekipe bili tu kad se snimalo, tako da imamo jednu autentičnu varijantu koja teško može kasnije da se dosira. Kad smo došli do ove varijante da se radi baš filmska muzika i ova, da kažemo, primenjena muzika, ambijenta i to, došli smo do zaključka da uz Duškove filmove nekako meni najbolje idu živi instrumenti. Odnosno, kad god smo pokušali nešto da uradimo sa kompjuterima i sintima, to nije išlo u sliku. Bajaga je napravio sjajnu muziku, a baš smo sad u ovom trenutku u toj fazi. Radimo na osnovnim temama muzičkim, znači ono što se zove osnovna podloga i raspoloženje filma. Dobro je što radimo ovo 5+1, jel, da ovdje ste radao sa Ravnom, pošto su numere koje se pojavljaju u filmu vrlo zahvalne baš za taj surround, jer imamo dosta efekata u samim numerama koje neće moći tako dobro se čuju u stereo dok ne odete u neki stvarno dobar bioskop koji ima dobar stereo surround i da će se čuti sve. Bio sam zaista zapanjen iskreno koliko je Duško ušao u materiju, koliko je ušao i koliko je savladao taj filmski jezik. On režiju doživljava tu dubokoj vezi sa dramaturgijom i filmskim izrazom. Pa Duško je onako što bi se reklo glumačka mila majka. Sa Duškom ja, kako bih rekao, evo sam prvi put radimo, ali uglavnom mislim da smo na istoj nekoj talasnoj dužini. Ja mislim da će se na ovom filmu pokazati koliko je to važno i koliko taj magični ključ može da ključa vrata ovoga filma. Izgleda talentovan čovjek kad je talentovan na nekom duhovnom planu, kao što je teatar, kao što je film, na nekom planu umjetnosti, je talentovan za sve. Mislim da dobar film mogu napraviti samo prijatelji. Prijatelji, profesionalci i koji znaju svoj posao. Naš najveći uspjeh bi bio kad bi glumačka ekipa uspjela da bude na nivou teksta koji je napisan, a to znači sjajno. Bilo bi idealno kad bi neko pomislio da je skrivena kamera pratila ova dva junaka i da je snimala samo toliko koliko film traje. Ja mislim da smo napravili film koji će da znaju na pamet i mlađi i stariji gledalci. Možda kao nikad do sada, verujem u veliki uspjeh film. Imam osjećaj da smo napravili jedan film koji kad krene ide po principu slalom. On nigde ne izleće sa staze, on se nigde pretjerano ne zaustavlja i ima jedan dobar i brz spust. I mislim da prođe kroz cilj u punoj brzini. Druže Luka, mogu li ja nešto da učinim za vas? Ne. Odnosno da. Recite. Ovo je Anin telefon u Kanadi. I kaže da sam ti doneo knjige i stvari. I nemoj, molim te, spominjati moju bolest. Ima ona i svoj brig.
I reci da smo se rastali kao ljudi. Visočanstvo princ Karađorđević sa suprugom princezom Katarinom. Gospodin Dejan Vraželić sa suprugom, producent filma Profesionalac. Hitra noga, vrnočo, taj je vojko. Producent Predrag Jakovljević sa suprugom. Momčilo Bagić Baga sa suprugom Emilijom. Gospodin Dragan Jovanović, koji u filmu glumi Gipsanog, sa suprugom Brankom. Kad ujutro pođem ja, izgradina moja gradana. Neko... Gospodin Veljko Despotović, koji je scenograf filma Profesionalac. I sam sreća u opoljan, kad bi ljudi moj život znali. Direktor fotografije filma Boža Nikolić sa suprugom Žanom. Uživanje na sve strane su. Ima lepše, ima bolje. Gospodin Branislav Lečić, koji u filmu glumi Teja Kralj. Ja ne pisam, bil ja vloga, ne pelica, pa i golu i grbica. Gospodin Bora Todorović, koji u filmu glumi Luka Labana sa svojom čerkom Anom. Dana Todorović u privatnom životu, inače i u filmu i u životu otac i čerka. Scenariju je režija gospodin Dušan Kovačević sa suprugom Nadom, sinom Aleksandrom i čerkom Lenom Kovačević, koja glumi u filmu Profesionalac. Večerašnju premijeru filma Profesionalac posetilo dosta ličnosti iz javnog i kulturnog života Beograda i drago mi je posebno što imam priliku da razgovaram sa gospodinom glumcem Batom Paskaljovićem. Dobroveče. Dobroveče. Mene zanima pod broj 1, koji je vama omiljeni film Duška Kovačevića, to jest rađen po njegovom scenariju? Pa, zato što ja strahovito mogu ceniti Duška Kovačevića, sve njegove drame, čak sam u nekim igrao na moju veliku radost. A od filmova, svakako mi se dopada Maratonci, evo koji baš već ja sam gledao to i tu sam učestvovao, samim tim sam tu učestvovao, meni se to dopada. Kažem, raduje me svaki susret sa Duškom Kovačevićem, bilo to na sceni, pozorištu, bilo to na ekranu.
Tako da se radujem samim tim što gledam, a kamo da učestvujem. I želeo bih što duže i što više učestvujem u njegovim filmovima. Želim mu mnogo uspeha večeras, očekujem veliki uspeh unapred. Dobro, ja ću sad iskoristiti priliku, znači večeras ćemo biti u prilici da vidimo premijeru Profesionalca. Svi znamo koliko je predstava bila uspešna, vi znate i glumce. Šta očekujete? Da li će film nadmašiti predstavu? E sad to ne znam, ja očekujem mnogo svakom slučaju, a to nije ni bitno, važno je da bude i jedno i drugo dobro, to je najbitnije, da bude i predstava kao što je dobro i film da bude dobro. Eto. Ja sam sigurna da će to tako biti. Toliko za ovo uključenje. Teja Kraj, Branislav Lečić. Ja te vratim u ruci strela, čas te vidim. Luka Laban, Bora Todorović. Noć padne kad je zora, pada, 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 šta to pada? Pada, pada! Već su mnoge poplasti, pa ćeš i ti dragi pasti, pada, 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 šta to pada? Pada, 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 šta to pada? Pada, pada! Već su mnoge poplasti, pa ćeš i ti dragi pasti, pada, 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 šta to pada? Scenariju i režija Dušan Kovačević.